Specijalna bolnica Sveti Vid pokreće humanitarnu akciju lečenja slabovide dece u Srbiji. Jednomesečno pomoći ćemo slabovidom detetu, a rezultate takve operacije možete propratiti u specijalnoj obrazovnoj emisiji na televiziji Studio B subotom u 15 časova. Zainteresovani za humanitarnu akciju mogu da se jave na broj bolnice 011 328 3737 ili na mail hospital@svetivid.com. Subota 15.10. Samo na televiziji Studio B. Sveti Vid, specijalna bolnica, Dobročina 27, Beograd. Dobar dan. Drago mi je što i ove subote pažnju posvećujete ne nama, nego sebi. Pre svega zdravlje sa specijalnom bolnicom Sveti Vid. Svake subote popodne vaš vodič kroz brigu o sobstvenom zdravlju. Čuli ste verovatno, ako gledate Studio B, onda ste morali čuti da se kada je reč o najtežim oboljenjima sve više priča o tome da se svakom pacijentu mora prići lično. Da mora da se zna kako će organizam svakoga od nas da se izbori sa problemom koji mu narušava zdravlje. Da ne postoje dva ista čoveka, čak ni blizanci nisu identični. Jedan će dobro podneti jednu terapiju, drugi ne. Ne samo kada su u pitanju najteže bolesti, nego i one koje nam godinama narušavaju kvalitet života. A ova o kojoj ćemo danas pričati može da nas košta i vida, mora se posmatrati svaki pacijent kao zasebna ličnost i zasebna celina. Nešto što je dobro za vas, drugome možda i nije. I obrnuto. Dve dame danas, naš prijatelj u ovoj priči koja se zove pre svega zdravlje, medicinski direktor specijalne bolnice Sveti Vid, dr. Marina Dragović. Dobar dan, hvala što ste tu, Marina. Jesam dobar uvod napravila? Odlično. Personalizovano. A ko nam je pomogao da u stvari shvatimo koliko je priča o medicini lična? Gospođa Stanislava Stojadinović, koja je, zahvaljujući specijalnoj bolnici Sveti Vid, rešila konačno svoj problem sa glaukomom. Dobar dan, Stanislava. Jer se dobro vidimo? Vidimo se odlično. Ovo je tako lep detalj koji možemo vidjeti kod svakoga ko brine o sebi i o svom vidu. Papirne maramice, futrola sa naočarima, to mora da se ima posle koje godine, Marina, otprilike? Pa dobro, sad je verovatno i vreme nekih infekcija virusnih i tako dalje, tako da neki od tih potrepština se javljaju s vremena na vreme uvek. Naočare uvek i svuda, onda kada pomažu, kada ne, tu su druge mogućnosti refraktivne hirurgije. Da. Dakle, nešto što je uvek sa nama ili se opet rešava na neki drugi način. Koliko ste se dugo borili sa visokim očnim pritiskom? Jel se tako kaže, tako? Glaukom je visok. Baš tako, sa visokim očnim pritiskom, ali to nije jednako glaukom. Dosta dugo. Zapravo negde od 2003. sam baš zapamtila kad mi je sin ženio, pa posle toga sam počela da vodim malo više računa o svojim očima. A zašto kažemo da nije? Evo, čujemo koliko je Stanislavina borba, dakle, decenije su već skoro u pitanju. Šta je u stvari glaukom? To je ono što je jako važno stalno podvlačiti, zato što se u narodu poisto veće povišen očni pritisak jednako glaukom. Glaukom predstavlja obolenje očnog živca koje se manifestuje promenama u vidnom polju. Oboljenje očnog živca pripada i neurološkim oboljenjima, dakle tu specifični ispadi koje mi vidimo u vidnom polju i prateći fenomeni prave razliku između neurologskog i vaskularnog obolenja i oftalmološkog obolenja. A dakle, to je i usvojeno konsenzusom da zapravo glaukom jeste multifaktorijalno obolenje koje se manifestuje, znači iz više razloga nastalo, ali se manifestuje oštećenjem očnog živca i ono što se sada može videti, što se nekada pre možda desetinu i više godina postavilo kao sumnja, a potom, zahvaljujući novoj savremenoj dijagnostici, to možemo i videti. Prve promene u nivou ganglijskih ćelija koje su
predznak da će doći do kliničkog ispoljavanja, odnosno manifestacije bolesti. To se dalje prati u odgovarajućim funkcionalnim testovima koji se rade kod glaukoma i neurolozi danas sve više traže ove naše dijagnostičke procedure za neke probleme koji pripadaju neurologiji. Dakle, vidite da ovo ni u kom slučaju nije tako jednostavno. Da. Glaukom nije kao katarakta koja predstavlja privremeno slepilo, sad postoji, sutra ne postoji, pacijent izlaze za 10 minuta sa savršenom funkcijom vida, sa multifokalima, znači u određenim godinama, praktično rehabilitacijom vida, kao nekada u mladosti, vid na blizu, srednja distancija i daleko. I to je ono što mi ne smatramo nikakvim problemom u oftalmologiji. Međutim, glaukom je obolenje koje treba pratiti, lečiti i celi život držati pod kontrolom kao hipertenzija. Povišen sistemski krvni pritisak je nešto što se drži pod kontrolom lekovima. To ne znači da lekovi treba da se koriste sada 10 dana dok se stabilizuje pritisak i gotovo. Ne, to je bolest za ceo život. Dakle, isto glaukom tretiramo kao visok. Glaukom je bolest za ceo život i nazivamo upravo tihi ubica vidnog živca zato što ubija definitivno nervna vlakna sve više i više, a povratka nema. E, to je sad ono što je mnogo važno da kažemo, da povratka nema, dakle nema poboljšanja, ali se bolest može zaustaviti. Kako je izgledala vaša borba protiv glaukoma? Kažete, počeli ste da se malo više brinete o sebi onda kad se sin oženio i prve promene koje ste osetili, šta ste uradili? Pa meni je krenulo tako što su mi oči suzile jako. Pogotovo ovo desno oko. I onda sam krenula po privatnim i državnim bolnicama da vidimo šta je. I očni pritisak je bio između 21-22, ali moje oči su bile jako, u stvari plave su i jako su osetljive na mnoge kapi, tako da sam imala alergiju od raznih kapi, tako da nisu mi sve odgovarali i sve kapi koje u sebi sadrže konzervans meni nisu odgovarale. Ja bih se nešto kao alergija. Kao alergija i onda mi oči buknu i zaista je to bio veliki problem. Ja nisam imala nikakvih bolova, ništa. Jedino što sam, kapci su bili natečeni. Suzenje oči. A to onda znači i slabiji vid, naravno. Ali samo da se kratko zadržimo. Zašto nam je Stanislava rekla te vrednosti 21-22? Je li to već po sebi problematično? I da li je za svakog ista vrednost? E, ne. To je ono što je jako važno, da svaki pacijent ima svoju vrednost očnog pritiska koja je normalna za vlakna očnog živca. Znači, to se mora pratiti. Da li jedna izmerena vrednost očnog pritiska ne sme da znači dijagnozu? Što znači da kod nekog se može naći 26, to ne znači da se radi o glaukomu, ali se odmah uzimaju, naravno, svi anamnestički podaci, podatak da li u porodici neko boluje, da li se još neko leči od glaukoma i prate se obolenja, struktura oka. Dakle, obavezno se radi vidno polje i radi se snimanje, odnosno ono što mi nazivamo skenerom očnog dna, odnosno papile vidno živca, gde vidimo tačno debljinu određenih nivoa koji su nama značeni za procenu oštećenja nervnih vlakana očnog živca, da bismo procenili da li je taj pritisak doveo do oštećenja ili nema nikakvog kliničkog značaja i predstavlja vrednost koja je normalna za tu osobu, što ne znači da je to definitivno, dakle slede kontrole nakon godinu dana, dve godine i tako dalje. Pogotovo kod mlađih osoba, znači takvo stanje bi se moglo nazvati očnom okularna hipertenzija, ali pod praćenjem. Kada imamo situaciju da 21-22, to je u 95% slučajeva u svetskoj populaciji, u jednoj populaciji, smatra se da je to normalan pritisak zato što 95% osoba sa tim pritiskom neće imati prateće promene. Što ne znači da za onih 5% neko ko spada nije
visok pritisak. Šta se radi? Dnevna kriva. Znači, ono što je najvažnije, možda važnije nego apsolutna vrednost očnog pritiska, jeste ponašanje u toku dana, dnevna kriva, odnosno dnevni ritam. Znači, u 8, u 10, u 12, u 2, u na 2 sata toku dana se meri pritisak i vidite njegove oscilacije. Ukoliko postoje velike oscilacije, asimetrije između jednog i drugog oka, to je signal da se nešto dešava i da se moraju uključiti kapi. Potom, kada se pacijent stavi na određene kapi, ovo je vrlo važna priča, zato što pacijenti često ne razumeju značaj ovoga i stalnog kontakta sa nama, da bismo mogli da ispratimo, jer u momentu uključivanja kapi ne znači da će ostati na tome. Možda će morati da se doda još nešto. Možda taj lek nije dovoljan, pa ćemo morati da idemo sa dvojnom, pa eventualno i trojnom terapijom, kako bismo sve parametre doveli u normalu bez ikakvih oscilacija. Moment odluke za hirurgiju jeste moment kada ne postižemo ono što želimo kapima ili kad imamo alergijske reakcije koje su vrlo česta pojava. Dakle, nije ovo jedinstven slučaj, ovo je nešto što je očekivano zato što, nažalost, tek od skora počinju polako da se prave kapi koje nemaju konzervanse, što bi značilo da mora da bude monodoza, da ne bi dolazilo do sekundarnih infekcija, što znači da poskupljuje troškove lečenja i već vam je jasno koje već konsekvence postoje. Dakle, to je ono što je možda sporno oko uključivanja nove terapije koja je skuplja, koja je bez konzervansa, a koju će pacijent bolje podneti. Ali znači, ovakve toksične reakcije, alergijske reakcije na lek zahtevaju da se ide na hirurgiju. Ja znam da je za mnoge, posebno penzioneri, ali stariji ljudi imaju često ovaj problem, stavka izdvajanja novca za kapi mesečno, kad je reč o glaukomu, ogromna, i to može da traje godinama i možda je bolje razmišljati ako se može da se operiše. Hirurgija je svakako najefikasnija i naj ekonomičnija, najjeftinija. Šta se tačno operiše, pitaću vas za neki, i kako, pitaću vas za nekoliko trenutaka. Dakle, rekli smo to vaše nenamerno lutanje, prosto vi ste tražili za sebe najbolje kroz nekoliko privatnih i državnih ustanova, na kraju dovodi vas do svetog vida. Gde se odlučujem. Jel imate brigu u tom trenutku oko toga da ili ne operacija? Bila sam odlučna. Da hoćete na operaciju? Hoću operaciju. Zašto? Šta je bilo najbitnije? Pa najbitnije je bilo da ja vidim. Sve sam starija, meni će trebati pomoć, a ja da ne vidim, sebi to nisam mogla da dozvolim. Tako da sam se odlučila na operaciju, nebitno, nikoliko košta. Je li bilo na bilo koji način to za vas stresno ili problematično iskustvo? Pa jeste, bila sam za prvo oko malo uzbuđena jako, ali drugo sam mnogo oko kada su me operisali, bila dosta mirnija, sigurnija nekako, bila sam opuštena, tako da zaista, dok je, mislim, posle prve operacije i prvog oka, najvažnije je da kad sam pogledala da vidim, to mi je bilo najvažnije. Tako da sam bila u suštini zadovoljna i rešena za ovo drugo oko. I posle 3 meseca odradila sam i drugu operaciju i zahvalna sam doktorki Petrovi. Zaista mi je mnogo učinila. Da, ja ću tek na kraju ću da vas pitam. U stvari možda da je testiram, kako vidite sada. Ali, Marina, šta se zapravo radi kada se radi o glaukomi? Operacija glaukoma nije operacija za vidnu oštrinu. Znači, to nije nikakva refraktivna procedura, ali je suština da je vid očuvan nakon operacije. Zašto smo se mi opredelili da to u timu svetog vida budu isključivo svetski eksperti, ljudi koji su svojim radom i iskustvom zadužili svetsku oftalmologiju. Dakle, oni koji su vodeće imena svako u svojoj oblasti. Upravo iz ovog razloga. Da se rizici eliminišu, da se komplikacije prepoznaju moguće komplikacije, na taj način izbegavate komplikacije ako prepoznate šta bi bio rizik koji bi mogao da dovede do komplikacija. Zato ne može jedna vrsta hirurgije, takozvana trabekulektomija, koja je zakon u operacijama glaukoma, biti nešto što se primenjuje na svako oko.
svaka hirurgija jeste modifikacija. Uh-huh. Jedno ili drugo oko ponekad zahtevaju različiti pristup. Tako. Zavisi od stanja. Prema tome, to je onaj, kako bismo rekli, custom approach prema svakom pacijentu ponaosob, kako biste imali siguran tok. Suština jeste, kod starih operacija, koje su se svima na isti način radile, da li je to manja vrednost pritiska, da li je to viši pritisak koji treba spuštati, radile su se uvek na isti način i dešavalo se to pad vida i drastičan pad, odnosno oštećenje vidnoživca nakon hirurgije. Dakle, suština je ovde održati kontinuitet. Da. I svesti pritisak na normalu, smanjiti oscilacije, obezbediti taj outflow, odnosno normalan protok očne vodice. Jer suština glaukomatoznih operacija jeste, pošto produkcija očne vodice jeste jedan razlog za povišen pritisak, stop u oticanju je drugi razlog za povišen pritisak. Mi kapima pokušavamo da regulišemo produkciju, hirurgijom pojačavamo otok. Da. Znači, moramo da nađemo alternativni put da očna vodica normalno procirkuliše u cirkulaciji. I to ne je za neko vreme, nego trajno. Da, tako je, tako je. Ovo zahteva stalne kontrole, za sad je sve u redu i eventualno, ako bude trebalo, pogotovo kod mlađih osoba, kod urođenih glaukoma, treba raditi često i dodatnu hirurgiju. Kod mlađih osoba, gde su te inflamatorne reakcije burnije, gde brzo dolazi do zatvaranja ovog alternativnog puta. Ovde je primenjeno nešto što je danas odlika vrhunskih ovih oftamoloških hiruških postupaka, to su ti drenažni implanti, koji kontrolisano, dakle, nema naglog pada, nego kontrolisano se omogućava taj otok očne vodice. I ono što je jako važno, hirurgija glaukoma zahteva vreme. Ona može da se uradi vrlo brzo, međutim, vi morate u toku samog operativnog zahvata, dakle da kažemo nekih možda 45 plus minus 15 minuta, zavisi od visine pritiska, od struktura, pratiti kako se to oko ponaša, dakle hemodinamiku. Nije sve samo seckati, ubaciti implant i završena priča. Da. To je ono što je odlika vrhunskih hirurga. I postoji još neki trik na kraju hiruškog postupka, čemu nam profesorka stalno govori, to je da vi na kraju postupka manipulacijom sa suturama omogućavate to kontrolisano oticanje očne vodice. Dakle, ništa nije slučajno. Ovo je nauka. Tako. I ovome se stalno govori, stalno se... Znate, meni je to strašno kad mi je neko da to mogu kaže pa to je isto. A vi na kongresima slušate toliko puno tih stvari, toliko novih stvari, jeste osnova. Baza hirurgije je jedno, ali toliko detalja. Suptilnih detalja od čega zavisi ono što hoćete, to je dobar ishod. Ko je doktorka Petrova koju nam je Stanislava pomenula? Profesorka Šarka Petrova je u našem timu eto već 20 godina. Ona je na čelu odeljenja za glaukome, radi katarakte i glaukome. Bavi se ovim i vrlo velike zasluge ima u svetskoj oftalmologiji za ovu oblast. Dakle, baš je ekspert, svetski ekspert vezan za problematiku glaukoma. Vama je značilo to što vas takvo ime ovde u sred Beograda operiše? Kako da ne? Bila sam prezadovoljna. Jeste imali kontakt sa njom? Pa, mislim, videli ste je, znali ste ko će vas operisati. Videli smo preko kompjutera ko je ona i kakav je profesor. Lepo, istražili ste. Kakav dobar pacijent. Da, ona je znala u čije ruke ide. Da. Tako da su i deca bila zadovoljna. Kaže, mama, idi u prave ruke. Bolje nema. Tako je. Da. Nije sve jedno svakim takvom. Svakim pacijentom porazgovara i objasni detaljno i nakon toga zaista. Pobede. Tako ima zlatne ruke. E, to je važno kad se taj dar poseban koji bi vrhunski hirurg trebalo da ima. Je li sad dobro? Kako sad vidite? Pa ja sam... Gde samo vidite? Nije, rekla je doktorka Marina, nije vid tu ključan, nego ima li ti ste goba? Ja sam i pre operacije videla i sada vidim, to je najvažnije. To je suština, očuvati. Da, i važno je da ja očuvam svoj vid, dok sam živa, da me vid služi, to je poenta cele ove moje bolesti.
kaže, svako ima svoju ahilovu petu. Moja ahilova peta su oči, ali zato ću da se potrudim i da istrajem u tome da... Pritisak je sada perfektan. Sada je normalan. Da. Ne koristim nikakve... zacementirani, odnosno ne mrdaju, nema nikakvih promjena. Ono što vidim da bi mogla da bude zabuna kad slušaju, kad gledalci gledaju, jeste kad mi govorimo postoji glaukom, postoje oštećenja, a ima savršen vid. Da. Zato što se ispadi javljaju periferno u vidnom polju. Zato mi pominjemo ispitivanje vidnog polja, kompjuterizovano vidno polje, gde pratimo te ispade koji kod glaukome imaju specifičan izgled, kod neuroloških oštećenja opet imaju specifičan izgled i nije tako retko da pacijent dođe sa defektom vidnog polja, uradimo vidno polje i vidimo defekte koji više odgovaraju neurološkim problemima, tako da hitno uputimo neurologu i to je na neki način spašavanje glave. Dakle, vidite koliko jedno malo oko tajni skriva i koliko je to jako, jako složena priča, koliko je složen mehanizam koji je praktično nemoguće imitirati. Da. Da. I nemoguće zameniti, vi imate transplantacije organa, ali kod oka je nemoguće zameniti, jeste da postoji nešto što se približava otprilike tom savršenstvu prirode, ali je oko jedan neverovatan tako sistem. Mnogo nam govori. Mnogo. I jeste neuro vezan upravo i za funkcionernost sistema jako puno. I to je neka oblast glaukoma i ovih naših dijagnostičkih procedura ispitivanja vidnog polja, OCT, dakle neka vrsta skenera očnog dna, ovde govorimo specifično o očnom živcu. Dakle, to su neke mogućnosti OCT angio u današnje vreme, gde se neurolozi sve više uključuju tražeći ove dijagnostičke postupke za definisanje problema kod svojih neuroloških pacijenata. Da li se vi sad osjećate sigurnije? U smislu, evo, vi ste dva puta pomenuli, ja starim i želim da što mogu duže brinem sama o sebi, da ne tražim pomoć. Koliko u stvari... ste bezbedni sad, kakav je vaš lični osjećaj što se vida i kretanja tiče? Ne razmišljam više o tome. Stvarno? Da, nekako. Ako ne razmišljate, onda se valjda i ne bojite, jel? Nema, da. Nema šta gledam, šta treba gledati. Sada više nema obaveza ukapavanja kapi, to je ono što ja. To sam htjela da pitam. Nema tog izdatka, nema te brige. Nema brige, normalno se ponašam, radim sve što treba da odradim, čuvam unukicu. Lepo. Tako da sam u suštini zadovoljna. Ja samo moram da dodam da cilj hirurgije je ovde bio da se eliminišu kapi zato što su dovele do teških toksoalergijskih reakcije, promjena na oku i smetnji, bar oko oka, je li tako? Međutim, suština, uopšte rečeno, hirurgije glaukoma jeste zaustaviti napredovanje bolesti. Bez obzira da li će pritisak biti 9 ili 12, za svakog pacijenta je to neka vrednost koja mora biti stabilna i svi ovi testovi, funkcionalni, dakle ispitivanje vidnog polja i objektivni, dakle ispitivanje, odnosno skener, odnosno OCT, optical coherence tomography, nama daje uvid u to da li je bolest zaista pod kontrolom. Ukoliko ne, ne znači da neće biti potrebno dodati još nešto od lekova, odnosno od kapi. Ali ajde samo da razjasnimo to, doktorka Dragović, možda nije do kraja svima koji nas gledaju, kako bih to sad rekla, jasno, i nije njima na procenu uopšte da li oni hoće ili neće operaciju. Je li preporuka da se operiše svaki glaukom, kogod može, ili samo kada su ovakve reakcije na kapi? Ne. I da li može svaki glaukom biti operisan? Da, svakako, ali glavni razlog za operaciju jeste nepodnošenje kapi i nepostizanje odgovora uz dodate kapi. To može biti jedna, mogu biti dve vrste, mogu biti tri, znači mi imamo monoterapija, onda kad dodamo, to je kombinovana terapija i trojna maksimalna terapija kapima. Kad sa time ne postignemo, znači pod uslovom da pacijent podnosi kapi, dodamo jednu, drugu, treću vrstu kapi, pokrijemo, znači to je obaveza ukapavanja redovno i kontrolisanja, ne postignemo odgovor kapima, to je razlog za hirurgiju. Tu nema oklevanja. Ako ne postignete odgovor, mora hitno kod hirurgije. To je kod odraslih osoba. Znači, uvek krenete prvo sa kapima.
dajete mogućnost da vidimo da smo držali pod kontrolom i da li pacijent dobro podnosi. Kad su u pitanju urođeni glaukomi, tu nema priče. Jer je razlog poremeća protoka očevodice druge prirode, anatomske, u startu, poremećaja u strukturi gde ne može ništa da pomogne, možda kapi damo nekoliko dana samo u pripremi za hirurgiju i tu je obavezna hirurgija. Ali to je vezano sa masom drugih disgeneza, odnosno poremeću razvoju glaukom i katarakta i pogrešne, da tako kažem, jednostavno pogrešan razvoj određenih struktura oka. Da. To su takozvani urođeni kongenitalni glaukomi. Međutim, glaukom postoji i kao sekundarna pojava. Kad se postoje razna zapaljenska obolenja, drugo imate ishemijski zbog pojave novih krvnih sudova kod odmaklih dijabetičnih promjena na oku, to je neovaskularni. Oni su jako nezgodni za terapiju, oni su vrlo otporni na terapiju i oni se, znači bez obzira kad se uradi vitroretinalna hirurgija da se sačuvaju promjene mrežnjača, staklasto telo, očiste, ali tu je glavni problem, ja sam napomenula na početku, vaskularni i ishemijski. To je problem cirkulacije. Kod dijabeta je cirkulatorni problem taj koji je okidač za razvoj novih krvnih sudova, fibrovaskularnih membrana, zatvaranja komornog ugla i to je ono što je teško lečiti. Da, tu postoji jedna palijativna terapija koja se zove ciklokrio, možda o tome drugi put u sklopu priče o dijabetu. Dakle, tu je glaukom nešto što prati osnovno obolenje. Imate primarni glaukom koji sam po sebi postoji, da li je simplex forma, da li je to forma, imamo ove takozvane angularne koje po strukturi obično od 40. godine pa nadalje, tu treba raditi češće oftalmološke preglede i misliti, videti kolika je širina komornog ugla i kada u situaciji sa širenjem zenica ili u mraku pacijent može dobiti akutni napad. Zato je vrlo važan zadatak oftalmologa da skrene pažnju pacijentu, da se urade preventivne jagiridotomije i tako dalje, kako bi se sprečilo ono drastično stanje visokog pritiska, bola u oku i stradanja živca. Znači, to su situacije kada glaukom boli. Ovo su situacije kada on tiho napreduje i uništava definitivno vlakna vidnog živca, a tu imate, postoji jedna divna knjiga profesora Flamera koji se bavio tim istraživanjima, davno sam je dobila od njega, gde on prikazuje kao ptičice na grani i onda vidite koja ptičica fali. I sad vidite nešto ne primetite na nekoj perifernoj grančici, jedna, dve, i onda na kraju vidite ogoljeno stablo. E, to je glaukom. Yes. Centralni vid postoji, a onda ovde polako strada periferija vidnog polja i pacijent kaže, ja ne znam kako me udario auto, pa ja perfektno vidim, ali to je bilo tu i nisam, postoji deo vidnog polja, nisam primetio. Stanislava, mnogo hvala što ste odvojili ovu subotu za nas. Pozdravite vašu porodicu, imate divne oči, nadam se da je unuka nasledila te vaše lepote. Jeste, odlično, treba ih čuvati, kažu genetičari da je to posebna odlika. Da. I pratiti, naravno. I vama hvala. Hvala svetom vidu. Bilo nam je zadovoljstvo. I naravno, verujte samo onima za koje postoje ovakve priče, svedočenja pacijenata. Doktorka Marina, hvala mnogo vama na gostovanju. Ja se nadam da smo pomogli gledaocima da razumeju ovaj problem o kome zaista treba pričati i misliti na to. Da. E sad, vi svi koji nas gledate, koji tamo negde u frižideru zajedno sa hranom čuvate kapi koje ste preskupo platili, a ne vidite neko poboljšanje kad je glaukomu reč, upamtite dobro kakva smo vam uputstva dali. I vratite se i sledeće subote. Da vam bude pre svega zdravlje sa Studijom B i specijalnom bolnicom Sveti Vid. Svako dobro. Specijalna bolnica Sveti Vid pokreće humanitarnu akciju lečenja slabovide dece u Srbiji. Jednomesečno pomoći ćemo slabovidom detetu, a rezultate takve operacije možete propratiti u specijalnoj obrazovnoj emisiji na televiziji Studio B subotom u 15 časova. Zainteresovani za humanitarnu akciju mogu da se jave na broj bolnice 011 328 3737 ili na mail hospital@svetivid.com. Subota 15.10. Samo na televiziji Studio B.
Sveti Vid, specijalna bolnica, Dobročina 27, Beograd.